I nastavljamo, poštovani gledalci, meni se u studiju priključio moj naredni gost. Moram da vam priznam ovako lično, kada sam malo surfovala po internetu i kada sam pronašla njegova dela, da sam bila apsolutno fascinirana i da sam se prvo zapitala kako je ovo moguće, o čemu se ovde zapravo radi. Drago mi je što ljudi prepoznaju njegov rad i što se reč o njemu širi i čuje sve više i više. Nešto više o tome kako nastaju ova fenomenalna dela fotografije, reći će nam moj naredni gost, Nemanja Sekulić. Nemanja, dobar dan i dobrodošao. Majo, bolje vas našao. Ili dobrodošli, sad kako vama više odgovara? Normalno na ti. Na ti, dobro, onda smo se dogovorili na samom početku. Nemanja, zaista kada sam pogledala ono što si radio i kako sve to izgleda, zaista sam pomislila kako je ovo moguće i na koji način se ovo ostvaruje. Mi ćemo pogledati neke fotografije pa će gledaocima biti jasno o čemu se zapravo radi. Koliko se dugo već baviš ovakvim fotografijama? Ovim se bavim generalno 20. godine, ali profesionalno poslednjih 10 godina. Počeo sam igrom slučaja, dobio sam za 20. rođendan svoj prvi Photoshop i krenuo sam malo oko toga da se zanimam šta je to. U početku mi to izgledalo kao, eto, jedan program koji ima svega par alatki sa strane, ništa preterano interesantno i znao sam samo dve alatke čemu služe. Obe su za selekciju objekta iz fotografije i onda sam prvu fotografiju, prvu fotomontažu koju sam napravio, skenirao sam par fotografija iz časopisa, selektovao određene delove tih fotografija, isekao i nalepio, spojio u jednu fotografiju koja je bila u stvari moj tata na planini, pored logorske vatre, drži pušku u ruci. To je bio bum. Wow, šta sve može da se radi u digitalnom svetu sa fotografijama. A onda smo došli do... Da, onda smo došli do nečeg mnogo, mnogo ozbiljnije, kao što su ovakve fotomanipulacije. Ovo se već mnogo, mnogo ozbiljnije radi. Bitna je priprema, plan pre nego što nastane sama fotografija. Sve unapred treba da se isplanira. Kako izgleda ta priprema? Kako zapravo nastaje jedna ovakva fotografija? Koliko sam ja mogla da vidim, to je sačinjeno iz više različitih aspekata i da je to prosto proces koji mora da se ispoštuje da bi se na kraju dobilo ovako, sudit ću se da kažem, remek dela. Jeste, upravo to. U suštini prvo se planira koncept. Kada imamo koncept u glavi, kada smislim šta ću da predstavim kao finalni proizvod, kao finalnu fotografiju, tražim pozadinu za tu fotografiju. Znači ono na šta ću da stavljam modele ili neke druge stvari. To je bitno zbog perspektive, svetla, boja i tako dalje. E, posle toga, ako u slučaju da slikam, da fotografišem ljude kao što to obično i radim, fotografišem modele u studiju sa istom perspektivom, istim uglovima, istom rasvetom kao što je fotografisana pozadina. U slučaju da tu treba da se dodaje nešto što nije u realnom svetu moguće fotografisati ili naći, ili neke izmišljene likove, to se onda radi, pravi u 3D-u. Onda pravim u 3D-u da li su to neki likovi kao neka čudovišta ili tako dalje, ili su to neki predmeti, delovi gradova i tako dalje i tako dalje, sve u 3D-u. Po potrebi šijem i haljine u 3D-u za modela. Pa da, ako model nema odgovarajuću haljinu za to slikanje, fotografisanje, onda jednostavno u 3D-u sašijem haljinu, kao što je u jednoj fotografiji princ Žabac sa princezom. Ta princeza ima haljinu koja je u stvari 3D model. I onda, Nemanja, zaista dolazimo do pitanja šta je danas nemoguće? U principu sve je moguće, samo je mašta granica. Možete napraviti, znači čovjek može da napravi šta god poželi. Jedino, znači, ograničenja su finansijska sredstva, zavisnosti od toga gde treba ići, šta treba fotografisati i poznavanje softverskih alata. Koliko dobro čovjek zna da barata softverskim alatima da napravi to što mu je na umu. Tako da u suštini mašta je granica. A u kom svojstvu sve ovo radiš? Da li je to prvo bio hobi? Tako je. Počelo je kao hobi. Jednostavno zanimalo me da pravim nešto što ne mogu da fotografišem realno. I tako je sve i krenulo, bukvalno iz natiželje. Krenuo sam se zanimam i za fotografiju i polako je to preraslo u nešto ozbiljnije. Počeo sam da pravim ove fotografije i po nagovoru jednog drugara da ih prodajem online, kao na onim stock sajtovima. I tako je u suštini i počela ta moja freelance karijera u profesionalnom smislu. Počeo sam da zarađujem od toga i da živim od toga. A kasnije je to rezultiralo mnogo, mnogo ozbiljnim i kompleksnim radovima. I otkri nam sada, molim te, pošto se dosta o tome govori i različiti umetnici su mi odgovarali na ovo pitanje, da li od umetnosti može da se živi? Može da se živi od umetnosti, samo je bitno koliko je čovjek uporan i istrajan u onome što radi. Nije lagano, ne može preko noći, nije to tek tako kao eto sad pravim ja dobre fotografije i sad na bum, sad ću dobro zarađujem. Ne, mora stvarno da se postave dobri temelji i da se gradi ta karijera.
treba čovjek da postane i poznat u tome što radi, da ga klijenti zapaze, da se probije na tržište, kao i sve ostalo. Tako da... Ali imaš i dobar medij. Prosto izražavaš se na način koji je danas dostupan većini ljudi i nekako svi koristimo i internet i društvene mreže i to nam je negde dostupnije nego da odemo u neku galeriju da pogledamo izložbu. I ta vizualna umetnost je jako privlačna ljudima. Vrlo brzo se oko zakači za to, dovoljno je par sekundi da se pogleda, ostane negde u sećanju ako nije trenutno taj neko zainteresan da to bude i kasnije ako mu zatreba tako nešto, aha, seti se i onda potraži, pozove i tako. Pazi, kada ga vidimo ovako, evo ovo je proces kako nastaje. Tako je, ovo je jedan proces nastajanja fotografije dete u kadi koji zamišlja u stvari svoj svet dok se kupa, da je negde pod morem, da je, ima neko zakopano blago, neki brod koji je tu potonuo, životinjice i tako dalje. To je jedna fotografija rađena za jednu knjigu ilustracija za jednog klijenta u inostranstvu, ali vrlo je poenta toga svega je da čovjek može da napravi upravo ono što ne može u stvarnom životu. Mislim, može čovjek da odseče kadu u stvarnom životu i da pravi, ali takvi setovi su malo skuplji. Ovo je dobro zato što je jeftinije. Isto tako, na primjer, odlazio sam u Nemačku, Francusku da fotografišem pozadine za određene fotografije koje će se posle završavati ovde u Beogradu jer je ceo proces taj jeftiniji, nego da sve klijent plati i modele, i fotografa, i šminkerke, stiliste i sve ostalo da ide. Tako je, ovo je mnogo jednostavnije. Da. Koliko traje izrada jedne ovakve fotografije? Sad verujem da će se svi začuditi kada zapravo čuju koliki je to proces. Izrada je... To je proces popriličan, od planiranja do samog završavanja. Može da traje nekoliko dana, može da traje nekoliko nedelja. Apsolutno varira od kompleksnosti samog projekta. Ali traje. Nije nešto što sad kao dođe u studio neko, ajde fotografišem te, obradi malo i to je to. Ne. To je proces koji je poprilično ozbiljan i traje. Ko ti se najčešće javlja? Najčešće su mi klijenti iz inostranstva. Ljudi koji jednostavno žele na ovaj način da predstave neki svoj proizvod, da prikažu jednostavno na malo drugačiji, običajan način, jer ovakve stvari čovek brzo zapazi, zapadne mu za oko, tako da je vrlo interesantno. Da li to znači da generalno ljudi sa naših prostora možda još nisu dovoljno upućeni u ovakav svet? Moguće da je i to, moguće i ta naša, ajde da tako nazovem, kultura obraćanja kroz fotografije malo... nije još na nekom tom nivou, ali polako se i ljudi sa naših prostora javljaju za takve neke stvari. Tako da radim to i za naše klijente, češće i češće se odlučuju ipak za to. I koji je glavni program? Photoshop, ili tako? Photoshop je, da. Glavni program, Photoshop je program kome se sve to sa svih strana što se nakupi od materijala sastavlja. 3D programi kao što su 3D Studio Max, Cinema 4D, ZBrush, Marvelous Designer, tako da ima tu dosta programa koji služe da se opet sve to sastavi i objedinjuje se u Photoshop. Boga mi je veoma interesantna priča. Veoma, veoma interesantna priča i drago mi je što sada malo više čujemo o tome, malo više pričamo o tome. Koji je naredni projekat? Hajde da te pitam to za sam kraj. Trenutno radim jedan interesantan projekat za našu firmu Comtrade, tako da neću još otkrivati o čemu se tačno radi, ali je isto u ovom nekom maniru, tako da je vrlo zabavno. Koja fotografija bi najbolje oslikala tebe kao ličnost? Od mojih urađenih? Pa recimo, ili možda koju još nisi stigao da obradiš? Pa, to je vrlo teško. Ja volim da maštam, da zamišljam, da budem u nekim abstraktnim, neobičnim, nesvakidašnjim stvarima, dinamičnim i tako da verovatno nisam napravio još takvu neku fotografiju koja bi mene oslikala u pravom svetu. Ili imaš neku viziju? Pa imam viziju i svašta nešto želim... Ali dug je put od vizije do realizacije. Da, nije tako kratka staza, ali je apsolutno sve moguće. Samo čovjek treba da bude usmeren ka cilju, istrajan u tome što radi, to je to. I nema granica. Tako je. Onda apsolutno nema granica. Nemanja, hvala mnogo što si bio danas moj gost. Hvala i tebi, Majo, na gostovanju. Stavili smo, da kažemo, otvorili smo jedno novo poglavlje. Nadam se da ćemo i nastaviti sa ovom pričom. Ja se nadam također, da. Hvala još jedno što si bio danas moj gost. Nemanja Sekulić je bio moj gost u studiju Grand televizije. Vi ostanite uz Grand magazin.